hokus pokus. Kakva kosa? Čija kosa? Kosa kosilica glesa. Ko je to? Ništa ne razumem. Ona je nešto strašno. Ako nas pokosi, više nećemo moći da se igramo. Moje divno telo, neće valjda i mene da pokosi? Zašto bi te poštedeo? Lepo smo vam rekli. Niste nas slušali, da smo odmah pospremili baštu, sada ne bismo imali ovaj problem. Bolje da uživamo dok možemo. Kako ćemo da se odkrenemo? Predlažem da razgovaramo sa kosom i objasnimo i da mi ne želimo spokoj. Sjajna ideja, moram sada se izrazumem. Ma daj! Ako je kosa odlučio da kosi, nema šta više da se s njom raspravljamo. Ja ću razgovarati s njom. Ja se ne plašim, a i verujem da će da nam oprosti. Veoma si hrabra. Ali si i naivna. Moram da te pripremim za razgovor s kosom. Svi ću moj pomoći. Mislim da ne treba da brinemo, ljubičica da bude vrlo ubetljiva, a ja sam je odlično pripremila. Kuku nešto mi liče na oči. Mi samo želimo se igrati. Kome mi to smeta? Nekome ko ne ume da se igra, tako nekima kao što su mrav i travka. Nije tačno! Mi smo samo rekli da je prvo trebalo da pospravimo baštu, a i bili smo u pravu. Pa da, kad budemo sredili baštu, više nećemo biti neverni, sigurno ćemo tako pomoći ljubičici na odgovori koš. Ništa drugo nam ne preostaje.
Kako si spremno to da uslikam? Da li si to stavljaju? To je odnosno. Bilja, nije?